mogu da kažem da mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde na konferenciji i iskreno iznenadio sam se kada sam pisao onaj moj CV za učešće na projektu. Iskreno nisam se nadao da ću biti jedan od učesnika, ali iznenadio me poziv predsednika Marijana i direktora vlade, tako da mi je izuzetno drago što ću biti u prilici da gledam i da učestvujem u ovom projektu Manchester Uniteda. Svi znamo da je škola Manchester Uniteda jedna od najboljih ne samo u Evropi, već i u svetu, tako da dosta toga pozitivnog sigurno ću tamo da naučim, jer pogotovo što radim ovde sa tim uzrastom. I iskreno, trudit ćemo se da predstavimo grad Pirot, Fudbalski klub Radnički takođe i region Istočne Srbije. Idemo kao predstavnici i nadam se da ćemo svojim učešćem doprineti i usavršiti svoje znanje.